Ćao svima i dobrodošli na još jedan video na mom kanalu. Ovaj put se ne vozim ni na kakvo posebno mesto, ne idem ni na kakvu zanimljivu turu. Jednostavno vozim se malo kroz grad pre odlaska na posao i želim da malo razmišljam naglas zbog čega vozim tako kako vozim, zašto radim stvari koje radim i da možda nekome dam ideju, nekome će možda biti zanimljivo, a nadam se da ću od nekih iskusnijih vozača motocikla dobiti savet šta bi možda trebalo drugačije da radim i zbog čega, kako bih postao bolji vozač i kako bih bio bezbedniji u saobraćaju. Pa nadam se da ćete ostati sa mnom do kraja ovog klipa i da ćete videti nešto korisno ili da ću ja od vas čuti i pročitati nešto korisno. Da malo razmenjujemo znanje. Idemo! Dolazimo do prve zanimljive situacije i ovde bih hteo da objasnim zbog čega stojim u koloni i čekam, a ne obilazim kolonu sa leve strane kako bih bio prvi na semaforu, što bi verovatno uradilo 99% vozača motora ili skutera. Razlog je jednostavan, na semaforu se upravo uključilo zeleno svetlo, dakle ja mogu da očekujem da će ova kolona ispred mene krenuti u narednih 2, 3, 5 sekundi. To je malo vremena, dakle ne znači mi ništa da dobijem 5 sekundi, a ukoliko bih počeo sa obilaženjem, odnosno preticanjem, mogao bih da dovedem sebe u opasnost jer možda bi neki od ovih automobila skrenuo u levu traku za skretanje u levo, možda bi susret naišla kolona i onda bi meni bilo teško da se vratim nazad, da se uvučem između neka dva automobila. Jednostavno ne volim da radim taj lane splitting takozvani, odnosno da se provlačim između kolona ili da obilazim kolonu na semaforu ukoliko se kreće. Da se ne lažemo i da ne budem sad licemeran, jesam se ja provlačio i obilazio sam kolone, ali samo u slučaju kada stoje i kada vidim da mogu bezbedno da se vratim u svoju traku i da zauzmem bezbedno mesto. To na semaforima, dakle, iako radim, radim samo u slučaju kada vidim da je crveno i kada znam da se još neko vreme neće uključiti zeleno svetlo. Idemo dalje. Verovatno ste primetili da kada vozim ovako putem koji ima dve trake, uvek volim da vozim uz sredinu, odnosno uz belu liniju. Pa evo da objasnim ukratko i zbog čega to radim. Evo, na primjer, u ovoj situaciji. Pozicioniranje uz belu liniju mi omogućava nekoliko stvari. Na primjer, zamislimo da je ispred mene kombi ili kamion. Ako sam ja direktno iza njega na samoj sredini, on me ne bi video, jer jednostavno možda nema zadnje staklo i ne vidi šta se dešava tačno na sredini iza njega. Time što ću ja da stanem uz desnu stranu, obezbeđujem da me taj vozač vidi u svom desnom retrovizoru. Ono što mi je još bitnije je ovaj vozač sivog automobila u traci pored moje. Ova pozicija koju sam ja zauzeo mi omogućava da on mene vidi u svom levom retrovizoru. Da sam ja bio skroz levo u svojoj traci, on me ne bi video. Ja bih njemu bio u mrtvom uglu i ukoliko on poželi da se prestroji u levu traku, a realno mogao bi to da uradi jer njemu se tu otvorilo prazno mesto, mali broj vozača ima naviku da se okrene preko levog ramena, on bi možda pogledao u levi retrovizor, video bi da tu nema nikoga, odnosno ne bi video mene i počeo bi sa prestrojavanjem i time bi me doveo u nezgodnu i potencijalno opasnu situaciju. Dakle, to je prva stvar, da ja budem viđen. Druga stvar koja mi je bitna je da ja vidim, odnosno da imam dobru liniju vidljivosti između automobila i da vidim šta se dešava tamo od nekih 3, 4, 5 automobila ispred, kako bih mogao da predvidim da li će kolona da krene, da se zaustavi, da li se nešto dešava na putu ispred, i da mogu jednostavno da predvidim ponašanje ostalih vozača koji se nalaze ispred mene. Još jedna stvar koja mi je bitna je da ja ovim pozicioniranjem sebi obezbeđujem takozvanu putanju za beg. Znači, ukoliko se nešto rizično događa, ja mogu da pobegnem između ovih automobila. Naprimjer, ukoliko se iza mene velikom brzinom približava neko ko gleda u mobilni telefon, ja vidim da on neće zakočiti, da će da me udari i jednostavno ja ovde mogu da dam gas i da pobegnem
brzo tamo između ove dve kolone. Naravno, to podrazumeva da aktivno gledam retrovizore i da pratim situaciju iza. I stvarno, u većini slučajeva hvatam sebe kako više gledam u retrovizore nego što gledam napred. Dakle, od kad sam počeo da vozim skuter, stekao sam tu naviku da mnogo više obraćam pažnju na to šta se dešava iza mene. I još jedna bitna stvar, ukoliko bih ja ovde vozio uz levu traku, uz levu stranu, pardon, neko ko nailazi desnom stranom iza mene, možda bi pomislio da je to prazno mesto u ovoj levoj koloni i možda bi ubrzao i pokušao da se ubaci između ovog crnog automobila ispred i automobila koji je bio iza mene. Ne bi me video jednostavno. I onda bi tu opet došlo do neke rizične situacije. Na ovaj način, time što se ja pozicioniram uz belu liniju, ja obezbeđujem i to da me vozači koji dolaze iza mene vide i da jednostavno znaju da ovo mesto u levoj koloni nije slobodno, da se tu neko nalazi i neće pokušavati da se tu ubace. I samo još jedna stvar i neću više obećavam, izbegavam da vozim uz samu ivicu kolovoza, bilo da je leva ili desna, pogotovo uz desnu, jer tu se nalaze rupe, otvoreni šahtovi, slivnici, neravnine, prljavština, rizla, razno đubre koje se skuplja po putu, tako da je tu prilično nebezbedno voziti. Ako vozim noću, uz ivicu kolovoza će da budu i pešaci i biciklisti koji su verovatno neosvetljeni i tako dalje. Dakle, mnogo je veliki rizik i veliki broj stvari koje mogu da me dovedu u opasnost ukoliko vozim uz samu ivicu kolovoza. To je ono što nas, nažalost, uče u autoškolama i takav je, nažalost, i zakon, ali evo, u realnom svetu, u realnoj vožnji, strogo izbegavam da vozim uz samu ivicu kolovoza. A zbog čega izbegavam sredinu trake, kao što sam već rekao, ukoliko je ispred mene neko veliko vozilo, neće me videti možda u svom srednjem retrovizoru, zbog toga se trudim da budem tamo gde može da me vidi. I druga stvar, ukoliko vozilima generalno ispred mene curi ulje ili tako nešto iz vozila, to ulje će da završi na sredini trake. Dakle, tu će biti najklizavije i najopasnije. Kada padne kiša, opet na sredini trake će biti najklizaviji deo. Dakle, zaista izbegavam da vozim sredinom i izbegavam da vozim uz desnu ivicu. Ok, to je to, konačno nastavljamo dalje. Nailazim na tramvajske šine i ovde mi je samo bitno da ih pod što većim uglom pređem. Dakle, nema neke posebne nauke, bilo bi verovatno idealno da ih pređem pod uglom od 90 stepeni, ali dobro, ne mora baš toliko. Samo eto, trudim se da tu dodatno usporim. Ne zanima me ko je iza mene i da li će neko da se nervira zbog spore vožnje. Usporavam, zauzimam dobar ugao, prelazim i onda nastavljam normalno da vozim. E, ovde ćete primetiti da ne vozim uz belu liniju, nego da sam se malo pomerio u levo, jer ovako mogu da vidim malo dalje ispred autobusa šta se dešava. Bitno mi je da znam da li u toj traci neko stoji, da bih mogao da predvidim da li će autobus ili možda neko koji je ispred njega da se neočekivano i naglo ubaci u ovu moju levu traku. I kao što ćete uskoro videti, upravo to se i dešava. Dakle, tamo ispred je neki zastoj i jedan sivi automobil se prilično naglo predstrojio, praktično uleteo je ispred mene, ali pošto sam video kakvo je stanje, bio sam spreman da reagujem. Zakočio sam, pomerio sam se malo levo i to je to, problem rešen, idemo dalje. Postoji jedna stvar koju uvek radim, a koja se nažalost ne vidi na snimku zbog ugla kamere. Uvek držim dva prsta na kočnicama, i na prednjoj i na zadnjoj. Time dobijam onih nekoliko dragocenih milisekundi, u slučaju neke rizične situacije kada treba naglo da zakočim, i time smanjujem pređeni put prilikom kočenja.
E sad, neko će da kaže da preterujem, da to i nije toliko potrebno, ali ajde da odradimo neku čistu matematiku. Naprimjer, da ne držim uopšte prste na kočnicama i recimo da mi je potrebno pola sekunde da odreagujem, odnosno od trenutka kada primetim rizičnu situaciju, da mi je potrebno pola sekunde da stavim prvo prste na kočnice pre nego što uopšte i počnem da kočim. Dakle, ja se pola sekunde krećem bez ikakvog usporavanja. Ukoliko se krećem brzinom od 50 km na sat, za pola sekunde ja pređem oko 8 metara. Dakle, to je razdaljina koju ja gubim samo zbog toga što mi prsti nisu bili na kočnicama. Koliko je to 8 metara u beogradskom saobraćaju, možete i sami da pretpostavite koliko to može da bude bitno. Dakle, uvek po dva prsta na kočnicama, kakav god da je put, kakva god da je situacija u saobraćaju, kojom god brzinom da se krećem. E, a zašto držim samo dva prsta na kočnici, a ne sva četiri? Iz prostog razloga što hoću da izbegnem da punom snagom stisnem kočnicu u slučaju takozvanog paničnog kočenja. Jer kad bih to uradio, velika je šansa da bi došlo do proklizavanja točkova i do pada sa motora. Time što koristim samo dva prsta, ja kočim onako postepeno, progresivno, ne primenjujem odjednom punu silu kočenja i na taj način se mnogo bezbednije zaustavljam. Ok, sad ne znam, možda je na motorima koji imaju ABS malo drugačije, možda tamo i nije toliko opasno odmah stisnuti kočnicu do kraja, ali ovaj skuter nema ABS niti bilo kakve druge napredne sisteme, tako da ovde ipak ja moram da kontrolišem kako će onda se ponaša. Kratka pauza da sipamo gorivo, pa idemo dalje. E, a u ovakvim ulicama ipak volim da vozim po sredini trake, zbog automobila koji i sa leve i sa desne strane mogu naglo da se isparkiraju. Tako da nekako se najbezbednije osjećam kad sam na samom centru. Na svakoj od ovih raskrsnica obavezno gledam i levo i desno. Jeste da su ulice jednosmerne, ali ne verujem drugim vozačima i neću uopšte da razmišljam da li je neko krenuo u suprotnom smeru da bi prešao samo 2 metra, da ne mora da obilazi ceo krug, pa zbog ta njegova 2 metra da dođe do nekog udesa. I levo i desno, pa onda prolazim dalje. I na raskrsnicama koje imaju semafore, također volim da pogledam i levo i desno kada prolazim, bez obzira na to što je meni zeleno svetlo, jer uvek nekome može da padne na pamet da prođe kroz crveno i kada dođe do sudara, tu više nije bitno ko je kriv, nije bitno ko je imao prednost. Jednostavno, u bliskom susretu motora i automobila, motor uvek gubi. Sada ovde imam i mokar put, tako da mi to dodatno otežava stvari, dodatno povećavam opreznost i strogo izbjegavam ove bele ofarbane površine, jer one su, kada su mokre, bukvalno kao led. Sada imam priliku da desnom trakom obiđem celu ovu kolonu koja stoji u levoj traci, ali konstantno gledam u automobile levo od sebe, u njihove prednje točkove, da li neko okreće volan i da li ima nameru da se ubaci u desnu traku koja je više manje prazna, kako bih mogao na vreme da odreagujem. Na semaforu ispred je crveno svetlo, tako da lagano puštam gas, kočim, gledam u retrovizore da li ima nekoga iza mene, da li mi se približava, da li gleda gde vozi i da li će da zakoči na vreme. I u skladu sa tim reagujem. Stojim do desne strane, tako da mogu, ako je potrebno, da pobegnem desno u žutu traku. I to je to. Za sad nema razloga da se provlačim između vozila i da tamo idem da budem prvi na semaforu. Dovoljno se osjećam bezbedno i ovde, a vremenski ne dobijam ništa. Tako da, super mi je ovde gde sam. Sada imam plan da uradim nešto što do sad nisam radio, da pređem skuterom preko starog Savskog mosta.
Znam da je asfalt katastrofa i da moram da vozim paralelno sa šinama i ne sviđa mi se ni jedna ni druga stvar, ali eto čisto interesuje me kako će ovo da izgleda. Krenuo sam ovom desnom stranom, video sam da nailazim na ogromne rupe, tako da se pažljivo prebacujem prvo između šina, a zatim i još jedan stepen levo i otprilike ovo je najbolja varijanta, ovde je najkvalitetniji put. Problem su automobili koji mi idu u susret i koji upravo da bi izbegli rupe prelaze u ovu moju traku, tako da sam par puta morao da kočim, da im licam, da jednostavno da im skrenem pažnju da postojim. Evo recimo ovde sam pravio malo pokrete levo desno jer znam da ću tako biti uočljiviji ovima koji mi idu u susret. Sad opet prelazim preko nekih ogromnih rupa i polako završavam prelazak mosta. Video sam kako je, ne sviđa mi se i mislim da više ovuda neću voziti. Inače, ono što sam malo pre uradio, oni pokreti levo-desno, to volim da primenjujem i na raskrsnicama na kojima vidim da sa sporednog puta neki automobil čeka da se uključi. I činjenica je da je motor mali, da ima samo jedno svetlo, da je mnogo teže uočljiv vozačima automobila, ali kada napravim te lateralne pokrete sa strane na stranu, ja automatski postajem mnogo uočljiviji i mnogo je veća šansa da će da me vozilo, to jest vozač automobila na sporednom putu primeti. Naravno, tu je i dugo svetlo, tu je i žuti reflektujući prsluk koji nosim, dakle do mene je nema izgovora, ja radim sve ono što je u mojoj moći da povećam svoju vidljivost. I sada hoću da proverim i kako izgleda voziti skuter od 125 kubika autoputem. Nisam to često radio, jer jednostavno on nije pravljen za ove brzine, ali hajde, za potrebe snimka. Proveravam da li možda neko ide zaustavnom trakom. Ne. Potrudio sam se da postignem što veću brzinu prilikom uključenja. I ovde imam sledeću rizičnu situaciju. Uključenje sa benzinske pumpe na autoput. I ovde nije uopšte redak slučaj da vozači koji se uključuju sa benzinske pumpe ne proveravaju da li neko ide ovom desnom trakom koja je nekada bila zaustavna, a sada je predviđena za vožnju. I tu dolazi do izletanja i do rizičnih situacija. I ja ovde jednostavno radim ono što je u mojoj moći. Proveravam situaciju u retrovizorima da vidim da li iza mene ima nekoga, odnosno da li mogu bezbedno da zakočim ukoliko bude potrebe. Također proveravam situaciju u levom retrovizoru da vidim da li mogu da se ubacim u levu traku i da tamo pobegnem ukoliko bude bilo potrebe. Ispred primećujem beli kombi koji hoće da se sa benzinske pumpe uključi na autoput i ne deluje mi kao da ima nameru da se zaustavi, već pretpostavljam da će samo da uleti u ovu moju traku bez gledanja i jednostavno bez bilo kakve provere. I onda ja mogu da se nerviram, mogu da sviram, da ga psujem, a mogu da uradim i ovo što sam uradio. Pomerim se u levu traku, prođem ga, vratim se u svoju traku i nastavim dalje svojim putem. Prosto. Ovde sam također spreman da pustim gas i da naglo kočim, jer ovi sa desne strane vole da se često ubacuju u ovu krajnju desnu traku. Na svu sreću ovaj put nije bilo potrebe za time, tako da prolazim kružni tok bez problema i nastavljam dalje. Sad opet imam jednu malo bez veze situaciju, skrećem ovde u levu traku, ubrzavam i konstantno u retrovizoru gledam čoveka koji se zalepio za mene i tu uradim jedinu stvar koju treba uraditi sa takvima, pomerim se i pustim budalu da prođe. I ovde kao što vidite ja vozim oko 80 na sat, što nije za pohvalu, a on vozi nekih 100, 105, ne znam ni koliko. I šta se dešava nakon 100 metara, čovek skreće u desnu ulicu.
Dakle, dobio je cele 3 sekunde. I odmah nakon što je skrenuo, koči naglo, tek onda uključuje 4 migavca. I to je to. Ja ga obilazim i nastavljam dalje. To bi bilo to, ljudi. Nadam se da vam se svidelo ovo. Pišite u komentarima svoje savete, šta biste mi preporučili da promenim, da nastavim da radim. Sve prihvatam. Hvala na gledanju i vidimo se.